Roditelji dece ubijene u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar protestovali su juče u Beogradu i zatražili da se formira memorijalni centar u znak sećanja na ubijene đake i pripadnika obezbeđenja. I šta još traže roditelji ubijene dece 3. maja? Koje je greške do sada napravio Savet roditelja ove škole i zašto otac ubijene Mare Anđelković, Branko Anđelković, nije izabran za člana školskog odbora? To su samo neka od pitanja za Vojina Šaljića, advokata, nekadašnjeg člana Saveta roditelja škole Vladislav Ribnikar. On je moj gost. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. I juče ovo okupljanje roditelja počelo je simbolično u 8:40, u vreme kada se i tog kobnog 3. maja dogodila pucnjava u školi u kojoj je ubijeno devetoro dece i čuvar Dragan. Roditelji su potom otišli ispred vlade gde su oko ulaza u zgradu zalepili poruke 3. maj i dalje traje. 6 meseci posle masakra traže roditelji ubijene dece šta? Šta traže oni sada? Šta je bila glavna ideja okupljanja? Traže da ubijanje prestane. Jer ono i dalje traje. Ono se desilo poslednji put na ovom sednici Saveta roditelja kada Branko Anđelković nije izabran. Zato 3. maj i dalje traje. Prosto. Krajnje ljudski i krajnje normalno i jedino logično je bilo da roditelji ubijene dece imaju jednog svog predstavnika u školskom odboru. Iz reda roditelja, naravno. Branko Anđelković je neko koji ima dvoje svoje dece u školi. Koje i dalje idu u školu. Tako je, koje i dalje idu u školu. I u tom smislu zadovoljava i ispunjava formalni uslov da može da bude član školskog odbora iz reda roditelja. Kako se taj član bira na savetu roditelja, on je i predložen, međutim nije izglasan. Što je... Znači, izvinite, samo, pošto je malo konfuzno, ja ću sve u detalje želeti da razjasnim ovo. Dakle, savet roditelja je predložio Branka školskom odboru da Branko bude član školskog odbora? Ne, evo precizirat ćemo. Savet roditelja bira članove, 3 člana školskog odbora iz reda roditelja učenika škole. Dakle, bira. On ne predlaže. Način predlaganja savetu za izbor je nešto drugo. Dakle, on jeste predložen savetu da bude izabran kao jedan od roditelja učenika, jer ima dvoje svoje dece u školi, da bude član saveta, da bude član školskog odbora. Međutim, nije izglasan na savetu roditelja. Pristupilo se glasanju, što je za mene u ljudskom smislu bilo vrlo šokantno. Mislim da je to uznemirilo, poprilično uznemirilo i porodice ubijenih, ali i druge roditelje. Jer znate, ako smo mi počeli 3. maja da se prebrojavamo na one koji će ići u školu, one koji neće ići u školu, one koji su za memorijalni centar, koji nisu za memorijalni centar i pod raznim drugim osnovama, mi smo danas, zato 3. maj i dalje traje, i danas se prebrojavali za nešto što nije smelo da se dogodi. Branko Anđelković nije smeo da bude glasan. On je morao da ide po jednoj logici stvari ispred svih. Po toj ljudskosti koju ste rekli. Po toj ljudskosti. Mislim, u civilizacijskom smislu danas je meni neshvatljivo da je iko na savetu roditelja dopustio da on bude glasan. Ako mene pitate, on je trebao bez jednog reči, diskusije, da bude prvi i da se za njega kaže vi ste automatski izglasani i vi idete kao prvi. Hajmo mi da glasamo za neka druga dva roditelja koja ćemo uz vas poslati u školski odbor. To je elementarna stvar ljudskosti u ovoj tragičnoj situaciji. S obzirom da nje nema, a nema je u savetu roditelja, 3. maj i dalje traje. Jer se na tom polju očigledno ništa nije dogodilo da mi krenemo jedinstveni napred, da se taj jaz koji je napravljen prevaziđe i da prosto više nemamo tu dilemu kako i šta treba u buduće. Kad ste rekli to ubijanje i dalje traje, traje od strane koga? U ovom sad slučaju od strane Saveta roditelja. Od strane Saveta roditelja. Vidite kako se oni ponašaju. Oni prosto na svaki mogući način nastoje da uguše inicijative roditelja ubijene dece. A zašto? Eto, ja ne znam. Zašto ne znam? Ali to u jednom simboličnom smislu znači ubijanje.
ne u bukvalnom, da se razumemo, ali u simboličnom smislu za mene je to ubijanje ideje, ubijanje nade, ubijanje želje za oporavkom jedne zajednice. Zašto? Ne znam. Po mom mišljenju, ti roditelji su izuzetno vezani za zgradu, za taj materijal građevinski koji je tako nasložen i zove se zgrada, što za mene nije škola, jer 3. maja je tamo prestala da bude škola. Školu ne čine cigle, školu ne čine ulazna vrata i stolovi, školu čine deca, nastavnici i njihovi međusobni odnosi. I programi ono što dobijaju u toj školi. Ni programi. Programi su nešto drugo, oni mogu da se menjaju, ali ti odnosi roditelja, dece, nastavnika, uprave, to je škola. Na tome se grade buduće generacije. Ali tog odnosa nema. Pa naravno da ga nema. I zato to za mene više nije škola. Ali znate što ja ne razumem u ovome? U toj školi se desila tragedija kakva se nije desila na ovim prostorima i šire nikada. I stradalo je 9 dece i čuvar Dragan. I u tom savetu roditelja su ljudi čija deca i dalje idu u školu. Kako je moguće da za vaše dete nije trauma da prolazi kroz ta vrata kroz koje je prošlo tih 9 mladih ljudi i taj čovek koji su izašli, znamo kako su izašli odavde. Tako je. Ne znam kako za njih to nije trauma i da li se oni, da li su se pomirili sa tim da to treba da bude tako. Za mene je to trauma i za moje dete je to bila trauma i zbog toga moje dete više nije deo te škole. I ste ispisali dete? Da, kako da ne. U onog momenta kad sam prisustvovao, samo moram da se ispravim s početka, ja nisam član saveta roditelja bio prošle godine, ali sam bio prisutan sednicama saveta roditelja kao zamenik izabranog predstavnika našeg odeljenja. S obzirom da ona nije mogla da prisustuje, mene je kao njenog zamenika slala na sednice. Tako sam ja upoznat neposredno sa svim dešavanjima na sednicama. Dobar, znate kakva je atmosfera, raspoloženje unutar tog 29. maja kada sam prisustuo sednici saveta roditelja i video odnos većine članova saveta roditelja prema državnim institucijama koji su prisustovali tu, šef kabineta premijerke, 2 ministarke, ministarka pravde, ministarka za brigu o porodici, predstavnici tužilaštva, predstavnici ministarstva prosvete, predstavnici policije bili na tom savetu roditelja. Majka ubijene devojčice je bila na tom savetu roditelja. Kada sam video odnos većine članova saveta roditelja prema i državnim institucijama i majci ubijene devojčice, ja sam doneo odluku da meni u toj školi više nema mesta, niti mom detetu, i da ja ne delim taj sistem vrednosti i taj odnos prema tragediji i onima koji su tu da nešto rade na tome. Shvatio sam da prosto tu... Dobro, kad kažete, kad ste videli taj odnos prema predstavnicima institucije i prema majici ubijene devojčice, možete li mi malo detaljnije mi kažete da mi opišete taj odnos? Kako je to izgledalo? Znate kako, svaki kolektivni organ treba da ima neku kulturu ponašanja, pre svega u diskusiji. Dakle, da se čuje nečije mišljenje, ako treba nečemu da se glasa, da se to uradi na jedan određeni način, da se u ovoj situaciji, tragičnoj situaciji, razumeju određena osjećanja, potrebe i način za rešavanje situacije. To je sve izostalo. To je bila jedna... To nije bila diskusija. To je bila... Šta je bila svađa? Pa na nivou svađa. Tu nije moglo da se čuje mišljenje. Niti državnih institucija, niti onih koji su za neko rešavanje tog problema na drugačiji način od njih. Oni su takvi glasnogovornici da prosto vi ne možete dođete do reči niti diskutujete o bilo čemu. To je salva uvreda i negativnih komentara na bilo koji komentar. I sve s obrazloženjem i ciljem. Nema obrazloženja i cilja. Hoćemo da nam deca idu u školu. Obrazloženje je obrazloženje i mi hoćemo da idu deca u školu. Deca hoće da idu u školu. Deca hoće da idu u školu. Deca hoće da idu u školu. Vi ne date našoj deci da one idu u školu. To su obrazloženje. Ko ne da vaši deci idu u školu? Koje dete je došlo i reklo ja hoću da idem u školu? Mi to ne znamo i dalje. Mislim, u suštini to nije ni važno. Mislim, trivialni su komentari. Do te mere da je i do skoro izašao neki dopis saveta roditelja gde oni tvrde da su deca nešto ugrožena. Ko ugrožava bilo čiju decu? Njima je ponuđeno da imaju takve uslove i da se tako škola rekonstruiše nakon ovoga. Da imaju neuporedivo bolje uslove. Mi su to glatno odbili. Ja ne znam šta oni hoće. Oni
Oni hoće prosto... Ali znaju oni šta hoće? Ne znam. Bojim se da ni oni ne znaju. Vidite, iz ove tragične situacije nije lako izaći. Ja se moram da im da pomenem. Nastavnici koji su prisustovali tom događaju, deca koja su također prisustovali tom događaju, to su strašne traume. I to treba razumeti i na taj način. Pitanje je da li se sa njima na adekvatan način radi, da iz toga izađu, da mogu da nastave dalje na jedan adekvatan način. To je isto veliko pitanje. Ja iskreno iz ovoga što se dešava ne vidim da oni mogu da izađu iz tog nekog začaranog kruga koji je nastao nakon 3. maja. Tada sam postavljao pitanje, ko je doneo odluku da se škola nastavi na 7 dana od masakra? Da danas mi nemamo taj odgovor. Ko je doneo odluku? Vlada nije donela odluku, lokalna samouprava koja je po zakonu imala mogućnosti da prekine i da nastavi školu, nije donela tu odluku. Pa ko je donao odluku? Pa ko je donao? Pa ko je donao? Ne znam ko je donao. Pa mi kažu, ko je potpisao tu odluku? Jer može savjet roditelja da naloži, da savjetuje. Koji savjet roditelja? Ko savjet roditelja radi u dosluhu škole, u dosluhu uprave škole. Nema. To se dešava u 4 zida. Meni je još tada mnogo toga bilo sumnjivo šta se to dešava i šta su motivi da se sve to dešava u 4 zida, bez upliva bilo koga trećeg. Znate, zašto ne žele Branka u školskom odboru? Pa ja to sad opet pitam, kao što sam pitao gde je odluka o nastavku. Zašto ne žele predstavnika roditelja ubijene dece? Šta oni žele da sakriju od roditelja ubijene dece? To sam sad htio da vas pitam, šta se radilo u toj školi, pa sad i ta tragedija, pa znate šta onda čovjek... Pa vrlo je upit, znate šta čovjek prosječni može sad da zaključi kad sluša mene i vas dok pričamo? Bože, koliko se onda još strašnog u toj školi dešava, ako je tragedija zanemarljiva u odnosu na to? Vidite, nakon ovog događaja, inspekcija je došla u školu, prosvetna inspekcija. Utvrđeno je da škola nema verifikaciju. Da nema verifikaciju 15 godina unazad. Utvrđeno je da škola nema pravilnike o bezbednosti učenika itd. Znate šta se desilo? Ne treba da vam objašnjavam da je to uzročno-posledična veza. Dežurstvo učenika je po preporuci zaštitnika građana ukinuto negde pre 4 ili 5 godina. Dve devojčice su stradale na dežurstvu. Mi sve to nismo znali. Sve se to krilo. Nemoguće da uprava škole nije znala da nema verifikaciju. Nemoguće. Ako se sve to krilo, ja pitam danas, šta se još krije? I zašto ne žele... Pa svi se pitamo onda, šta se još krije? Ja ne mogu da odgovorim na to pitanje. Ja mogu samo da postavim to pitanje, jer ja nemam upliv. Samo mogu da postavim, šta se još krije? I zašto ne žele predstavnika roditelja ubijene dece, koji imaju pun legitimitet da tu sedi, da sluša sednice, da aktivno učestvuju u diskusiji i da glasa. Jedan. Pa da li jedan glas na njih može nešto da utiče? Ili oni žele do te mere apsolutnu kontrolu tog organa? Znate, školski odbor je sačinjen od 9 članova. 3 predstavnika lokalne samouprave, 3 predstavnika nastavnika, bira ih nastavničko veće, i 3 predstavnika roditelja. Dakle, ako sagledamo iz te perspektive situacije, 3 predstavnika roditelja i 3 predstavnika nastavničkog veća čine apsolutnu većinu. To je 6 članova. 6. Dakle... Pa imali bi većinu i sve da je Branko u tom... Imali bi. ...odboru. Imali bi. Ali bi Branko imao mogućnost da tu diskutuje, da iznosi predloge, da traži da se određeni predlozi ili pitanja unesu u zapisnike, da glasa protiv određenih odluka, da izuzme svoje mišljenje ako smatra da... ili da da svoje mišljenje ako smatra da neke odluke ne treba doneti. Ali šta je to? I Branko bi imao, verovatno, onda možda uvid u nešto što ne bi trebalo da ima. Upravo tako. Evo, to sad i ja kao, da sam s one strane da gledam ovaj razgovor sve i da ga Jovana vodi danas sa vama, ja bi zaključio to. Upravo tako. Upravo tako. E sad, ono što je indicija, po mom mišljenju, je da školski odbor kao organ upravljanja školom ima nameru da donese odluku da od 2. polugodišta prvi i 2. sprat budu korišćeni za nastavu. Sad se trenutno ne koristi, taj ulaz je po preporuci Ministarstva prosvete zatvoren. Međutim, morate da imate jasnu sliku. Škola kao obrazovna ustanova po zakonu ima svoju garantovanu autonomiju. Dakle, ta zgrada je poverena školi i dalje. Školski odbor je organ upravljanja školom. Školski odbor može da donese odluku o korišćenju tog dela zgrade. Dakle, ako
Znači oni mogu da donesu od sledećeg polugodišta da mesto gde se desio taj zločin i gde se desila ta trauma za sve one koji su tog dana bili u školi, da se vrati u funkciju kao da nikad ništa nije bilo. I time bi stavili tačku na bilo kakvo razmatranje dalje formiranje tu memorijalnog centra. Jer jednom kad tu pustite decu, ponovo, to je, mislim, priča koja će otići nepovratno u tom pravcu. Mislim da se oni za to bore. To je moje mišljenje, jer su se za to borili od 3. maja na ovamo grčevito i mislim da im dan danas se za to bore i da prosto ne prezaju od ove sredstva kojim će ostvariti svoj cilj. To je jedno. I drugo, tu bi predstavnik roditelja ubijene dece imao pravo glasa, uvida u sve to i naravno da se sa takvom odlukom ili sličnim odlukama ne bi saglasio i imao bi pravo da istupi javno sa svim saznanjima, što bi možda taj organ, školu i tako dalje diskreditovalo. I prosto oni zbog toga njega ne žele tu, što je u jednom civilizacijskom, ljudskom smislu danas za mene poražavajuće. Potpuno poražavajući. Ako se mi brojimo od 3. maja do danas, koliko je za ovo, koliko je za ono, šta mislite? Koliko u tom broju vredi 10 izgubljenih života? Pa. Naspram 1000 đaka? Pa tih 10 života vredi puta 1000. Pa nemojte, mislim... Tragično je da o tome pričam. I juče je Branko Anđelković rekao da roditelji nisu imali nameru da ih bilo ko u vladi primi, niti je to bio njihov zahtev, samo očekuju da se isprave greške napravljene posle 3. maja. To su ove greške o kojima ste vi pričali. Jeste, da. Od 3. maja je, znate kako, celo društvo je ova činjenica, to je činjenica koja se dogodila 3. maja, zatekla. To niko nije mogao da očekuje, predvidi, niti da ima adekvatan mehanizam za reagovanje. Prosto to je nešto što je za nas šok bio. I bio je za sve šok, kao društvo, kao državu, za sve je bio šok. Šta se nakon toga dešavalo, izuzimajući tih narednih nekoliko dana, kada stanje šoka traje i dalje za sve, je vrlo upitno. Zašto? S jedne strane, došle su neke institucije koje su zdravstvene institucije, koje su imale određene predloge, pa su i one imale određene kikseve. To je javnost, ja sam s time upoznata sa nekim. Dobro, i tada smo u želji da svi pomognemo, uradimo najbolje, svi smo i grešili. Ne sporim namere. Bili smo i mi ovde zatečeni, ne znamo nikako da izveštavamo. Ne sporim namere. Uopšte ne sporim namere. De facto kažem da se dešavalo nešto što ne možemo da krivimo da je namerno urađeno ili ne. Ali jeste bilo dosta toga pogrešno. Počeo od tog vraćanja u školu. Gde se i tada dozvolilo školi da se škola o tome pita. Škola je u stanju šoka bila. Nisu oni mogli racionalne i razumne odluke da donose. Zato pitam ko je doneo odluku? Jer znam ko nije doneo odluku. Ajde da pitam ko je doneo odluku. Dakle, počeo od tog 3. maja, kako u pogledu obrazovnog procesa u školi, tako i u pogledu odnosa prema roditeljima ubijene dece, je bilo niz nekih manjih ili krupnijih kikseva. I prosto do dan danas se ti kiksevi nisu ispravili. Ja mislim da postoji prostor da se oni isprave. I mislim da će oni biti ispravljeni u budućnosti. Ali skrenuti pažnju na to, nije to loša stvar. I mislim da su to juče uradili i mislim da je to dobro. Bez ikakvih drugih konotacija. Da. I evo, i predsednik Vučić je juče rekao da je država uputila molbu i zahtev Savetu roditelja škole Ribnikar da Branko Anđelković, otac stradale Mare Anđelković, bude predstavljen u školskom odboru i vi, kad ste mi sad rekli, ne zaboravite, škola ima autonomiju, znači ni ovo ničemu... Vidite, formalno gledano, zakonski gledano i vlada i predsjednik mogu samo da daju svoju preporuku u jednom ljudskom smislu. Mi kad smo u maju tražili da se upravljanje školom preuzme od strane države, ona je to i učinila i formirala je privremeni organ upravljanja školom. I taj privremeni organ upravljanja, to je to zapravo zamenjuje školski odbor. Taj privremeni organ upravljanja je i dalje na snazi. Treba izabrati sad regularan, redovni organ upravljanja školski odbor. I smo odmah tu zapeli. Dakle, onog momenta, čim država sa svojom intervencijom koju je tada uradila, prekinula školu, sećate se šta je sve bilo od 1. juna, mislim, sada kada država treba da izađe iz tog koloseka i da se stvari koliko toliko dovedu u redovan tok, mi opet imamo problem. I opet nam je potrebna intervencija države.
Pa to je meni neshvatljivo. Mislim, nijedno pitanje na ovom nivou i što se tiče ove tragedije ne može biti rešeno. To svima mora da bude kristalno jasno. Bez roditelja, pre svega, ubijene dece, bez lokalne zajednice, koju čini zapravo škola, bez šire zajednice, cijelog društva. Nijedno pitanje. Onaj ko misli da će neka od ovih grupacija uraditi nešto po svaku cenu onako kako misli da treba, u zabludi je. Jer čak i da izgura ideju, to neće biti blagotvorno za celo društvo. Za celo društvo mora da postoji zajednica. Mislim da će, ja se sad iskreno nadam, da će vlada ili država preduzeti aktivnije mere po pitanju kontrole ove situacije. Pa ćemo da vidimo. A šta, evo, šta očekujete konkretno da uradi vlada, država? Ovako, očekujem... Opet to vas pitam, zašto ne vidim, ako smo malo pre rekli da škola ima autonomiju, ne da niko da se meša. Ima, ne u tom smislu. U pogledu upravljanja školom, tu postoji ta autonomija, organ škole koji će biti izabran, školski odbor, kako će biti izabran, to ćemo da vidimo. Ako postoji iole neke ljudskosti i nekih moralnih načela, Branko će biti u tom školskom odboru ispred saveta roditelja i oni tu grešku mogu da isprave, neka sazovu novu sednicu, neka ga izaberu na ljudski dostojanstven način i neka bude u školskom odboru ispred roditelja škole. Međutim, ja o intervenciji pričam na nekom drugom nivou. Na nivou isceljenja cele zajednice, društva od ove tragedije. Kada je u pitanju formiranja memorialnog centra konkretno. Da, i jedan od roditelja, majka je rekla, njoj najmanje treba memorialni centar, ali treba celom društvu zarad početka tog isceljenja što ste i vi sada rekli. Upravo tako. Dakle, vi imate situaciju da roditelji ubijene dece imaju odnos i sagledavaju odnos cele zajednice i nešto što je potrebno celoj zajednici, a izgubili su najmilije. A sa druge strane imate roditelje čija su deca preživjela taj događaj, koji dalje idu u školu i koji gledaju ovako svoju koherentnu sredinu kao mikrozajednicu koju treba po svaku cenu očuvati. Za mene je to tragedija društva. Neshvatljivo je u najmanju. Tragedija društva. Neshvatljivo je, da. I kada kažete da to što se desilo 3. maja treba bude memorialni centar i treba da ima, ako sam dobro razumeo, status pravnog lica. Da. Šta to znači? Memorialni centar treba da bude ustanova, državna ustanova, dobro, formirana od strane vlade ili jedinice lokalne samouprave, što može po zakonu biti urađeno ili možda nekom odlukom vlade, tako dalje. Šta je suština? Dva su ključna pitanja. Samo osnivanje memorialnog centra u smislu pravnog lica koje će upravljati tim objektom i njegov izgled i funkcija u budućnosti. Ta dva pitanja moramo jasno da razgraničimo. Ovo prvo možda se uradi odmah. Pravno lice relativno odmah. Sad, dobro. Može da se osnuje memorialni centar na toj adresi i da se ta zgrada poveri memorialnom centru na upravljanje. I mi smo tu završili priču sa školom. Dakle, da budemo jasni. Međutim, kako će taj memorialni centar izgledati? I koju će on funkciju imati? Mislim da treba konačnu reč da daju stručnjaci koji se time bave. Koji imaju znanja, sposobnosti i iskustva da procene na najbolji mogući način kako treba on da izgleda i koju funkciju treba da ima. U smislu, da li će to biti jedan deo koji je namenjen za određene radionice, za rad sa decom, za rad sa odraslima, sa određenim specifičnim grupama i tako dalje, i tako dalje. Neke delove koji su vezani za traume, oslobađanje od trauma i tako dalje. Dakle, to neka stručnjaci urade šta i kako treba. I ja bih voleo da stručnjaci daju mišljenje o tome gde on treba da bude. Pa hajde da vidimo onda nekog nezavisnog. Za mene, lično, je to mesto, mesto stradanja, mesto memorializacije, bez ikakve dileme, to nikada više ne može da bude škola. Međutim, s obzirom da ja nisam te struke i da je to moje ljudsko mišljenje, evo ja pozivam da se stručnjaci na tu temu izjasne, da se formira tim i neka taj tim konačno da svoje mišljenje po tome šta, gde i kako treba. Imam još dva pitanja za ovaj razgovor za vas.
Je li sve spremno što se tiče nadležnih da to mesto postane memorijalni centar? Kad ste pričali u vladi s nadležnjima, ako s kim ste... Pa ne znam, to morate njih da pitate. Šta znači da je sve spremno? Postoji... Je li država spremna da to postane memorijalni centar? Ja verujem da jeste. Ja verujem da jeste, ali znate šta? Mislim da treba tim stručnjaka o tome da se izjasni. Razumete? Ja verujem, ne mogu da tvrdim, jer ne znam, nisam deo državnog aparata, ali verujem da državni aparat će prihvatiti ono što stručnjaci kažu da treba. I po ovim najavama što je rekla i premijerka i što je juče predsednik apelovao i nama se čini da jeste. Ali sad mi recite drugu stvar. Ukoliko dođe do ovoga, čega ste rekli da se roditelji najviše plaše, da od drugog polugodišta to krene da funkcioniše kao da se tu nikad ništa nije desilo, desila se strahota, šta ćete preduzeti? Ja ću verovati da se to neće desiti i neću komentarisati šta ćemo preduzeti, ali preduzet ćemo. Hvala vam. Hvala vam.